Dvojezični zbornik srpskih i makedonskih pesnika Međunarodni božićni stihozbor u izdanju Udruženja prosvetnih radnika literaturnih stvaralaca Makedonije i Udruženja Dunavski venac iz Beograda promovisan je ovih dana u Skoplju. U prijatnoj atmosferi Univerziteta Skoplje organizovano je druženje uz poeziju brojnih učesnika iz Makedonije i Srbije. Ovo je za nas praznik zato što promoviramo jedan zbornik koji nije običan zbornik, to je duhovni zbornik, knjiga koju treba svako da ima zato što je u njoj izražena duša naša, običaj, tradicije, sve ono što povezuje i sa istorijom i sa pravoslavljem, sa našom verom, makedonska i srpska. Ovo je saradnja naše udruženje prosvetnih radnika Makedonije i Dunavski venac Borča iz Beograda. To je udruženje sa kojim mi već dugo sarađujemo. Još 2018. smo potpisali deklaraciju o saradnji i imamo jako lepe projekte zajedničke. Oni nastupaju i učestvuju u našim zbornicima, također i mi. Prevode i prepeve pravimo mi na srpskom, a isto i na njihove pesme prepojevamo na makedonskom. I koliko je autora zastupljeno ovde u ovom zborniku? Ovaj zbornik sadrži pesme koje su na dva jezika, na makedonskom i na srpskom. Zastupljeno je 60 autora i to 50 srpskih i 10 makedonskih autora, a se štampa poput samofinansiranja. Naše udruženje je staro 32 godine. Znači, ovde je prošlo plejada pesnika i pisaca koji su mnogo bili aktivni na sceni. Jedan od osnovnih ciljeva naše udruženja je da veličamo i negujemo uspomene i stvaralaštvo ovih ljudi, a isto tako i svetske literature uopšte, pa eto tako i srpske literature. I drago nam je što imamo mogućnosti, eto svake godine, da idemo u Beograd na dve velike manifestacije koje organizuje predsjednik Bora Živaljević. To je manifestacija Vidovdanski pesnički susreti i u slavu Sveta Petke, i istovremeno festival poezije, a izde isto tako i zbornik. Bosiljak. Kažu, bosiljak donosi sreću, zato vam ovaj buket šaljem, a sa buketom pozdrav do neba i dušu svoju dajem. Bosiljak je Božije cveće i uvek donosi radost, a miris kada se širi, vraća nas u lepu mladost. Kada bosiljak okazi kuću, zdravlje otvara vrata, sa bosiljkom sestra srećna dočekuje vrata. Kada u crkvi bosiljak miriše, anđelima radost sleti na lice, u kojoj bašti bosiljak cveta, noću i danju pevaju ptice. Slave, veselja i rođendani, sa bosiljkom raduju vas i onu, i kada nas anđeli na kraju prihvate, sa buketom bosiljka završavamo sudbinu svoju. Veliki poetski skup ovde u Skoplju, puno eminentnih pesnika iz Makedonije i Srbije koji su eto napravili prvi put jedan zbornik. O čemu se tačno radi i koliko je srpskih pesnika uključeno? Ovo je prvi put kako se rađujemo po tom pitanju zajedničkog zbornika. Mi smo pravili mnogo zbornika o nekim značajnim datumima u Srbiji, gde je jedna velika kolonija pesnika iz Makedonije uvek učestvala na tim konkursima, na tim zbornicima. A ovo je prvi put da pravimo jedan dvojezični zbornik na srpskom i na makedonskom jeziku. Učestvalo je ukupno 72 pesnika. Od tih 72 učestvalo je, nažalost, samo 10 pesnika iz Makedonije.
koliko dugo vi sarađujete sa pesnicima iz Makedonije, konkretno sa ovim društvom prosvetnih radnika? Pa sarađujemo negde od 2013. godine, međutim mi smo napravili jedno pobratimstvo sa udruženjem prosvetnih radnika i književnika iz Skoplja od 2018. godine i od tad smo dva bratska kluba gde baš i bukvalno u smislu bratski sarađujemo i bratski se družimo na jedan fenomenalan i lep način. Koliko vaše udruženje ima pisaca, pesnika i kako se vi družite? Imate li neke godišnje manifestacije? Udruženje pisaca Dunavski venac ima trenutno 30 aktivnih članova. Naravno imamo članova po celoj Srbiji. Tri puta godišnje imamo pesničke sabore. To su vidovdanski pesnički susreti i pesnički sabor u slavu Svete Petke i naravno ovo je prvi koji zajemo svake godine, to je Božićni stihozbor. U svim zbornicima obično su duhovne, rodoljubive i ljubavne pesme. Koliko se dugo bavite poezijom? Ja se baš dugo bavim pisanjem, ja sam i romanopisac i poeta, imam objavljen nekih 5 zbirke pesama i 3 romana i verujući da ne postižem zbog ovakvih manifestacija, zbog ovih druženja, kao organizator, kao ne postižem da više pišem i da više objavim. Ali i ne žurim nešto pretjerano. A imali ste i svoju promociju ovde u Skoplju? Da, imao sam promociju u Skoplju, jednu fenomenalnu promociju. Ja sam Skopljem kao gradom oduševljen, a ljudima to je izlično pričati. Ta gostoljubivost, ta naša prijateljska saradnja, ja uvek kažem, mislim kod nas pravoslavaca se kumovi najviše poštuju. Mi imamo više nego kumovske i bratske odnose. Ima li inspiracija za poeziju danas? Ima. Ima inspiracija uvek. Okrenemo li se negde malo oko sebe, uvek nađemo neku temu o čemu da pišemo. Neiscrpna tema je žena i ljubav. Tih tema ima koliko god hoćete. Mi smo nažalost prošli i neke ratove u Srbiji, pa imamo i tih tema na pretek da pišemo. Još moj sinjem zvone zvona. Zakrilile crne ptice rodnu grudu Sinajta. Zlotvor jači došao im, što se s njinom verom kosi. Smerno čuti u svom jadu, svaka duša ponosita. Ali iz nje čast i prkos, i junači se i prkosi. Ovo mi je nešto zaista bitno i draga su mi ta druženja i ne predstavlja mi problem ni toliko pređenih kilometara. Sinoć pošla iz Zagreba, jutro stigla u Beograd, iz Beograda ovde, ali lepo je to sve, jedno lepo, divno druženje, divni ljudi i posle toliko godina ponovo moj dolazak ovde. Koliko dugo niste bili u Skoplju? Od 84. godine. Znači, bila sam još ono klinka, sa đačkim ekskurzijama sam dolazila i posle toga nisam imala prilike. A kako pamtite Skoplje iz tih nekih đačkih dana? Skoplje i Makedonija su ostavili takav utisak na mene da sam ja baš i danas pričala jednu anegdotu iz Ohrida, gde sam kao dete, nas 6 cura, otišli smo da se vozimo čamcem po jezeru. Normalno bile ukorene, ali to što smo mi doživele tada, nikakav ukor nije mogao da nam pokvari te utiske. Vi se bavite takođe književnim radom, pišete i pesme i prozu i eto, poeziju za decu. Šta je najteže? Najviše volim da pišem za decu, ali ujedno to nešto i najteže. Kako god da mi posmatramo to, deca su najveći kritičari.
Oni ne umeju da glume, da se pretvaraju, oni odmah pokažu da li im se nešto dopada ili ne. Volim da pišem, imam objavljenu dečju bajku kao slikovnicu i u toku ove godine mi izlazi i zbirka dečjih bajki, basni i priča za decu. Uz to pišem i priče i pesme za odrasle i radim na svom prvom romanu. Draga braćo napaćena, radujmo se ovom raju. Ova naša sveta gora utočište nama nudi. U rajskome ovom vrtu neka sada svi to znaju. Napravimo svetilišta i budimo časni ljudi. Kao majka prvo čedo primila ih sveta gora. Morava im vodu dade u planini bilo građe. Zidali su i gradili od osvitka ranih zora. Crkve što su napravili poništi im sve beznađe. Ni spadine južnih strana, sneno potok sad žubori. Bistra voda kao suza, pesme peva dok se sliva. Mnogo ima ruševina na Mojsinskoj svetoj gori. Mnogo ima naših duša, svaka slatke snove sniva. Kakvom poezijom se vi predstavljate i koliko dugo se bavite književnošću? Ja književnošću se ne bavim dugo, ali prosto pišem od kad znam za sebe, ali eto, od pre 4 godine sam, znači, pre 4 godine sam prvu knjigu objavila i to je bila autobiografska novela o mom detinjstvu, koja je negde, eto da kažem, i taj neki moj pečat, ili kako da kažem, možda sam prepoznatljiva po tom stilu pisanja, gde sam kasnije i nastavila. Ja sam zavičajni pesnik, pišem rodoljubivu poeziju i ta novela je u stvari, eto, bilo jednoj devojčici koja je odrasla u jednom planinskom selu gde je obuhvaćeni i običaj narodni, tradicija i sve, i onda je tako krenulo tim tokom da posle toga odmah naredne godine izađe moj roman koji je isto posvećen mom dedi, koji je svoj ceo život proveo u planini, da kažem. Pa je onda usledila zbirka pesama, gde su isto 90% pesme zavičajne. I evo sad je u pripremi, samo što nije ušlo u štampu, isto knjiga kratkih priča ili ti pripovedaka, koje su isto po istinitom događaju tih gorštaka, planinskih žitelja mog zavičaja, što bi negde i vi mogli da zaključite da ja nekako iz mog zavičaja, inače moram da kažem da sam rodom iz Homolja, iz jednog malog planinskog sela i da nekako ne izlazim još iz tog, eto da kažem, iz te kotline gde sam i rođena. Kažete da pišete o običajima, postoji li neki običaj za koji eto retko se čuje i koji ste objavili u nekoj knjizi? Naravno, s obzirom da ja potičem iz istočnog dela Srbije gde ima dosta vlaha i svi smo što kaže na neki način se sreli sa tom vlaškom magijom, da kažem, ne sreli direktno, ne već čuli o njoj, tako da naravno postoje mali milion običaja gde smo mi Srbi živeći neposredno u njihovoj blizini ili mešajući se sa njima poprimili od njih i gde smo mi naravno te običaje poštovali, izvodili i ja sam kao mala devojčica prisustvovala naravno svim tim običajima koji naravno evo sada već više malte ne i da ne postoje, ali eto ja sam na neki način želela da sve to zabeležim, pa eto možda će neko nekad u budućnosti poželjeti da to pročita. Kako izgledaju ova vaša druženja i koliko je to značajno možda za neko dalje prijateljstvo, za neki dalji rad?
Pa ova druženja su u stvari, ja ću vam reći onako kako ih ja doživljavam, znači ne znam kako drugi, ali to je negde lek za dušu, ja tako znam da kažem. I to je nešto gde ja sakupljam energiju, akumuliram, da kažem, za nastavak daljeg rada i gde uvek mogu i od starijih pisaca kolega da čujem neki savet i neku dobru preporuku za nekog izdavača ili lektora, korektora, recenzenta. Tako da meni jako znači, a ne, mislim, ono, uvek je tu i dobro druženje, i igra, i pesma, znamo mi da se proveselimo i da zaigramo i naravno tu su prijateljstva neka koja su, mogu reći, možda iskrenija nego ono gde je čovjek u krvnom srodstvu sa nekim. Tako bar, eto, ja stvarno imam prelepe događaje i doživljaje i jednostavno je to nešto, mislim, da ne bi ni bilo u svemu ovome da je drugačije. Slovenska braćo, znate li, slovenska braćo, makako se sada zvali, preci naši šta su nam ostavili, šta su nam dali? Ostavili su nam čast, veru, jezik, poreklo i um, mladost, budućnost, zemlje naše rodne i slovenskih um. Zbog iskrene vere naše i hoda stazama Tvorca, od davnina i zalaska sunca mimo Božje straže, skupiše se podmukle zveri sa konopca i koca, na našoj prolivenoj krvi opstanak svoj da traže. Zato znajte, slovenska braćo, vere ma bilo koje, još od davnina postali su svesni slabosti svoje. Častan i pošten boj sa nama nikad nisu dobili, brata na brata huškaju da ne bi krv svoju lili. Da nas zavade, koriste veru u jednoga Boga, mute nam pamet, govore, svako je drugi nevernik, ali samo onda kada je iz slovenskog roda. Braćo, kako god se zvali, ima koje vere bili, budućnost dece slovenske leži na nama i Bogu. Naši preci takav su amanet nama ostavili, zotvori neka vide našu ljubav, bratstvo i slovo. Znajte, slovenska braćo, krv što teče kroz vene naše, srce što u grudima bije, zemlja kojom hodimo, za buduća pokolenja od predaka nam ostaše. Koliko su važna ovakva druženja? Pa, ja ne mogu da opišem koliko su važne. To je nemerljivo. To i nema meru, a i nema cenu. Ovakva druženja ostaju za pamćenje i svakom od nas koji smo danas ovde svakako će biti i inspiracija da napravi neku pesmu, a ja, pošto sam pisac kratkih priča, ja ću sigurno da napravim ne jednu, nego više priča o ovom doživljaju, jer imam o čemu da pišem. Ovo je druženje koje stvarno ostavlja trag i u srcu i u duši. Sigurno će ostati i puno fotografija, vi se bavite fotografijom. Pa, nadam se da će biti dosta uspešnih fotografija. A posle svakog ovakvog druženja ja pravim reportažu i objavljujem, jer sam ja i novinar. Tako da ljudi imaju u potpunosti obaveštenje šta se danas ovde u Skoplju događa kad je reč o književnosti, o poeziji, o kratkoj priči, o aforizmu. Čemu pišete, evo, u Perlama? Ne samo u Perlama, nego u svim mojim knjigama. Ne baš u svim, u većini knjiga su to moji doživljaji koje sam ja doživeo. Dakle, istiniti događaj koji je samo na moj sopstven način pretočen u književnu formu, kratka priča, ilustrovana fotografijom, jer ja svuda vučem i fotograf, fotoaparat i blok i olovke i beležim sve to što dešavam, tako da ljudi koji pročitaju i pogledaju mogu da vide ko sam, kakav sam i da uđu u moju dušu, jer kroz sve to što pišem i fotografišem ja u stvari predstavljam i samoga sebe. Jeste bili ranije u Skoplju i uopšte koliko imate kontakata sa piscima iz Makedonije? Ja sam ranije dolazio službeno mesečno jedan put u Skoplje, a nažalost, evo, 30 godina nisam bio ovde i jako mi je drago, jako mi je sretan sam što je vaš jedan sugrađanin večeras ovde sa nama, inače vrhunski majstor fotografije Boro Rudić, koji je došao da se vidimo posle 30 godina i da mu poklonim jednu knjigu
portreta crno-beli, gde je i njegov jedan portret koji, gde sam ga ulovio negde u Beogradu u toj knjizi. Tako da eto, ta gostovanja, ti susreti književnika i fotografa ostaju trajno u sećanju. A što se tiče književnika, sa njima sam već otprilike 40 godina, a sa fotografima bolje da ne kažem, mnogo godina imam, 85, a 60 godina u fotografiji. Zadovoljstvo mi je što vas vidim u ovolikom broju i hvala vam što ste izdvojili dio svog dragocenog vremena da se večeras družite sa nama. Zahvaljujem se u svoje lično ime ekipe na gostoprimstvu i pažnji koju ste nam posvetili od samog ulaska u našu Bratsku Makedoniju. Ja sam Milan Vrenović, čitat ću vam pjesmu Na kamenu zapis. Božju riječ kroz zapis, kamen što govori iz beskraja čudnog tajni vasione, Mojsije dobi na Sinajskoj gori, poj neba na poklon nedohvatne zone. Isklesan rukom svetitelja svijeta, gospodara života, duše čovjekove, pravila da važe dok je planeta, na kamenu zapis, zakon za vijekove. Duša, oko, srce ili jezik čovjekov, ak imalo išta pročitati znade, vidi da u zapis za vijeki vijekova sva pravila, pamet i svo znanje stade. Ne kradi, ne ubij, ljubi bližnjeg svoga, ne poželi tuđe i ne bogohuli, poštuj roditelje i gospoda Boga, jedan dan odmori, ne stremi ka nuli.